Ćao, najdraže moje ekipo. Ovo je video o pamćenju, ali o jednoj malo naprednijoj tehnici pamćenja, odnosno o unapređenoj, nama već poznatoj tehnici koja se zove soba sećanja. Ukoliko niste upoznati sa sobom sećanja, bacite oko ili uvo na brzaka na taj video koji se nalazi i ovdje na Instagram kanalu i na YouTube kanalu u kojem je tamo lakše u pretrazi da nađete. Link za YouTube kanal imate imate link u opisu mog profila, pa izlistajte tamo dugme YouTube kanal. Ele, o čemu se zapravo ovdje radi? Soba sećanja je izuzetno moćna metoda pamćenja, soba sećanja, put sećanja i sve varijacije na tu temu. Svi oni koji su prošli mini trening i one webinare koji su se ticali baš teme pamćenja, uglavnom su ili oduševljeni ili makar ko je probao kaže radi. E sad, zašto onda jednostavno svi studenti ne koriste sobu sećanja i razbijaju? Jer to je jednostavno metod koji iziskuje tako malo vremena, izuzetno malo vremena, malo napora, kreativan je, interesantan je, možete čak umirati od smeha dok to radite, a opet nekako se to preskoči ili ne koristi. Ja sam zaključila da postoje dve glavne tačke spoticanja, ne računajući onu da niste nikad ni probali. Znači, ko nije probao, jednostavno nije probao iz ne znam kog razloga, ali onaj ko je probao dolazi do toga da na svoje konkretno gradivo jednostavno ne zna kako to da upotrebi. Nema inspiraciju, nema dovoljno još tu kreativnu crtu na taj način razvijenu, odnosno nema u svojoj rutini dovoljno prakse korištenja te metode sobe sećanja, al tako. To je jedna varijanta zašto se ne koristi soba sećanja. Druga je najčešće ta da imate previše nekih podela, previše nabrajanja i počnu da vam se mešaju slike, odnosno više nemate inspiraciju i ne znate kako da vi sad u jednu prostoriju natrpate previše stvari. Sad ćemo da rešimo oba ta izazove, al tako. Meni se javila jedna devojka, mislim generalno sa par devojaka sam radila koje studiraju stomatologiju i znam da u njihovom predmetu patofiziologija na kraju ima nekih cisti koje moraju da se uče i to je uglavnom bolna tačka svima. Jedna devojka je pisala u DM i poslala mi baš fotku tih nekih tabela i podela i ja sam jednu od tih podela rešila, da tako kažem, putem sobe sećanja, ali unapređenje sobe sećanja. Ja ću sad samo brzinski da evo i sama pokušam da prizovem sećanju sve to što sam naučila, odnosno da nabrojim te neke ciste brzinski, da bih jednostavno i vama koji niste iz ove sfere mogla kasnije da objasnim koje su to tri ključne stvari koje sam nadogradila na ovu osnovnu metodu sobe sećanja. Dakle, te ciste koje sam ja odabrala, tu grupu cisti, to su odontogene ciste i postoji jedna histogenetska podela, znači po njihovom poreklu, od kog dela tkiva su nastale i tu postoje tri grupe. Postoje i neki tipovi, ali to sad predugačko bi bilo, nećemo to raditi. Znači odontogene ciste i njihova histogenetska podela. Postoje tri glavne grupe. E sad, postoji grupa koja je nastala od malesezovih epitelnih ostrva i to su periapikelne i rezidualne ciste. Onda postoji grupa koja je nastala od dentalne lamine seresovih ostrva. E sad tu ima pet, to su malo onako, tu ima glandularna odontogena cista, onda ima odontogena keratocista, onda lateralna periodontalna cista i gingivalna cista odrasli, gingivalna cista odojčadi. To je bilo najizazovniji deo. I treća grupa su ciste nastale od redukovanog gleđnog epitela i to su fascikularne, erupcione, to jest folikularne, erupcione i paradontalne ciste. Eto. Znači, to je sad bilo kratko nabrajanje da bih mogla na ovim primjerima da vam objasnim kako sam nadogradila tehniku soba sećanja. Kao prvo, s obzirom da imam tri glavne grupe, nebitno je ni kolike su i koliko tu pojmova ima u okviru njih, umjesto u jednu sobu, ja sam te pojmove smestila u tri različite prostorije, mog stana naravno,
vodeći se opet nekom logikom, razumete, tražite neku logiku. Postoji grupa koja je nastala od Malesezovih epitelnih ostrva i od Seresovih epitelnih ostrva. Znači imamo ostrva u obe grupe, to je poveznica i zato sam te dve grupe smestila u kuhinju i kupatilo. Zašto? Zato što su ostrva i ovo su prostorije gde lako mogu zateći poplavu, je li tako, ako uđem u njih. I tako sam i zamišljala u glavi. Jednostavno ulazim u prostoriju, voda dole, a ostrvo na sredini prostorije. Znači, to vam je grupisanje i logičko povezivanje, odnosno razvrstavanje u više različitih prostorija, pa pokušate i samu grupu koju učite da povežete s određenom prostorijom i tako je mnogo lakše kasnije dozovete sećanju. Druga caka, druga nadogradnja, jeste kodiranje. Sve tri grupe tih cisti nastaju od neke vrste epitela. Znači, kao prvo, cista je riječ koja se svuda spominje i nju sam izbacila iz vizualizacije i iz zamišljanja. Ne treba mi svuda cista. Šta ću sad, recimo, cistu ja inače kad se negde pojavi u tekstu zamišljam kao lopticu, jednu kao loptu, onu dečju loptu ili loptu za plažu, nebitno, tenisku loptu, kako mi dođe u priču, ali lopta. Zašto bi ja sad svuda trpala lopte? Nepotrebno. Kada se podrazumeva da svuda postoji reč cista. Znači, cistu kao pojam izbacujem, ona prirodno dolazi. Ali, kodiranje je kada imate neki drugi pojam koji se češće spominje, ali ne svuda. Ovdje su to epitel, znači epitel kao vrsta ćelija, kao što sam rekla. I ja tu zamišljam, nebitno neko ždaju koja telefonira, ne pitajte sad zašto. Tako da mala ždaja koja telefonira mi je bila svuda u svim prostorijama, samo u svakoj prostoriji, kad ja uđem u prostoriju, ona je nešto drugo radila na tom ili ostrvu, ili ovaj redukcioni gležnji epitel, tu je bila u kiperu, ovako u kamionu, kiperu, pa iznad onaj kip je tako ležala na leđima, leđeni, gležnji, kiperima redukcioni, neke, nebitno je sad stvarno da ne dužim priču, ja imam neke lude asocijacije u glavi, ali što luđe, to bolje, zato dobro i pamtim. Sve u svemu, a šta ako ja telefonira, to mi je epitel koji sam svuda rasporedila. I također odontalno, ili odontogeno, ili odontalne ciste, odonto. Kaladont, zato se i zove kaladont, ali tako, ima taj skup slova i zato gde god se ta reč spominje ili taj deo reči, ja zamišljam tubu paste za zube, odnosno kaladont, jeli, koja je nekad bila ta marka popularna. Kaladon. Gdje su odontogeni? Zamišljam kako iz tube izlazi genska spirala, DNK spirala. A gdje je samo odontalna ili kako već zamisli da je peridontalna, ima peridontalna i bilo je i paradontalna i tako dalje. Ovo, no, nije bitno, ali to je kodiranje. Znači, jedan isti pojam vam svuda jedna ista slika njega predstavlja i različito raspoređujete. I treća jako važna stvar je povezivanje. Povezivanje, odnosno vezivanje pojmova. U toj najizazovnijoj grupi gdje je bilo pet pojmova, imali smo, kako smo imali, ono, glandularna odontogena cista i odontogena keratocista. Razumete? Glandularna odontogena i onda odontogena kerato. Odontogena je spojnica za ta dva čak pojma, za dve ciste. Ista reč se spominje i tamo i ovamo, ovdje na drugom mjestu, ovdje na prvom i onda ja, naravno, te dve stavim jednu pored druge. Glandularna je meni kao neka velika isto lopta, ali onako malo neki kao onaj mehur od sampulice, recimo, koji stoji unutra ta tuba, londotogena mi je ta tuba za pastu za zube sa genima koji izlaze napolje, a pored stoji pas koji pokušava da uhvati iz tog mehura sapunice da uzme tu pastu i onako je grize, stiska, izlaze one gene. Razumete, ja to sve sprtljam zajedno jer je odontogena je poveznica koju sam ovdje imala. Također druga poveznica i grupisanje su gingivalna cista odraslih i gingivalna cista odojčadi. Gingivalna mi je, sam gingivalna, pa ginger, ginger, crvenokosu devojku, prelepu crvenokosu devojku sam zamislila koja drži u naručju bebu i doji bebu. Znači njenu bebu. I obe su tako crvenokose, ginger. I to su onda gingivalna cista odraslih i odojčadi zajedno u jednoj slici za kuhinskim stolom, jer sve je to bilo raspoređeno u kuhinju što se te grupe
tiče. Sad da ne nabrajam sve ove ostale asocijacije, ako znam da bi vam bila inspiracija, prosto fokus ovog videa i poenta jeste da možete sobu sećanja itekako iskoristiti na najkompleksnije podele i na podelenih podela podele i na više grupa kada jednostavno koristite više soba, odnosno više prostorija da rasporedite pojmove koje imate. I druga stvar, da pravite kodiranje. Dakle, da jedne iste reči su vam uvek isti pojmovi u glavi, svuda se kao takvi nalaze i jednostavno tako ih čitate i kodirate. I treća stvar je vezivanje i grupisanje, da kad opet imate jednu reč koja se sporadično negde provlači, ukoliko je ima u dva ili više pojmova, njih opet pravite još manje klastere, još manje grupe i povezujete ih u mini pričice i mini slike. Ono što je jako važno da naglasim, a nisam na početku, za pravljenje ove priče mi je trebalo, ja sam štopovala, ja sve štopujem sebi, znači ja sve živo što radim, merim vreme, 8 minuta. 8 minuta. E sad, možete reći da moj mozak već radi tako, kroz slike ovo ono, ali ja imam nekada blokadu inspiracije i meni nekad ne padaju stvari na pamet i neke stvari odavde i jesam, umjesto da prevodim u nešto, ne znam ja šta što nema veze sa strukom, sam prevela zapravo to značenje, ali opet bilo je lako zamišljivo. Apikalno je vrh, pa neki vrh sam zamislila, nije ni bitno. Jednostavno, 8 minuta za nešto što apsolutno nemam veze sa tim gradivom, nije moj domen učenja ni bilo čega, 8 minuta da smislim priču i tačno 4 minuta da je revidiram, odnosno da je premotam u glavi i da korigujem šta mogu bolje, šta gde da razmestim, da napravim neki drugačiji raspored, razumete? To je bilo to, 11 minuta ukupno potrošeno na učenje podele koju prvi put vidim. Tog dana uveče sam samo na brzaka prošla kroz glavu da vidim da li se sećam. Nisam čak ni pokušala da ih izgovorim, samo sam probala da li se sećam slike koju sam zamislila u svakoj sobi. Sećam se svega, ok. Znači, čim ima slike, mogu i da pročitam sa slike. Tek sutra dan sam probala da pročitam sa tih slika, uspela bez problema i evo sad, pre samog snimanja videa, sam još jednom ponovila da bih mogla da snimim video što brže i što bolje. Eto, tako da nemojte izbjegavati da probate ovu metodu. Ukoliko vam je, znam da je za to potrebna vežba i neko jako lako to primeni, neko malo teže iz bilo kog razloga, da li je do gradiva, da li je do inspiracije. Evo sada ćemo imati i mini i maxi trening učenja, na tim treninzima ćemo to raditi, ja to radim sa nekima i jedan na jedan, ko želi da usavrši tu tehniku i onda na takvim baš primere konkretno tome prilagodimo i pokušavamo na taj način da nađemo rješenja i da pamtimo. Na treninzima će sada to biti mini maxi trening i jedan i drugi će sadržati ovo. Znači, mini trening je skraćena verzija i redukovana, ali sadrži metode pamćenja poput ove vizualizacije, storytellinga, sobe sećanja. Znači, to uvek radim jer to verujem da je najveća prečica do znanja koju možete imati i usvojiti i probajte. Samo probajte. Dobro? Ljubim vas, pozdravljam, nadam se da sam vas malo inspirisala, dala neke ideje. Čujemo se u nekoj narednoj priči, narednom videu. Ako vi imate neku ideju kako dolaziti lakše do ili kako modifikovati metode poput sobe sećanja i sličnih stvari, slobodno pišite u komentarima da inspirišemo jedni druge. Ćao, budite lepi i pametni.